Na putu si često sam, kilometri prolaze, dani i noći se nižu, a nekad ti se čini da si prepušten sam sebi, ali nije uvek tako. Danas vam pričam o ljudima, kolegama, vozačima i potpunim strancima koji su mi pomogli kad mi je pomoć bila najpotrebnija. Kada sam na minus 35 ostao bez struje u baterijama, kada sam tražio mjesto utovara i već bio spreman da potpuno odustanem. I kako sam ja iz istih razloga pomagao drugim kolegama. Ovo nije samo posao, ovo je život na točkovima. I kad misliš da si sam, neko se javi. Hajde da vam ispričam nekoliko priča koje nikada neću zaboraviti. Prva situacija koja mi se desila, gdje mi je zaista trebala bilo kakva pomoć, bila je u Kijevu. To je januar 2017. godine. Ja sam tek počeo da vozim kamion, maltene ne znam ja ni šta je kamion, ni šta je vožnja, ni šta je Ukrajina. Negde na putu već smo izašli iz Kijeva i ide kamion ispred mene, Ukrajinac. I sad ja ni dan danas ne znam šta se tu desilo, da li je njemu spalo nešto četvrtasto ili je to već bilo na puta, on je uspio da ga obiđe, stvarno ne znam. Uglavnom znam da sam ja naletio prednjom desnom gumom i to je puklo i ja sam sva sreća, blizu sam se isključivao s autoputa i pređem i stanem, sneg i okolo, ja stanem u kružni tok, baš se popnem na ono ostrvo na kružnom toku i tu stanem. To je ko je vozio Ukrajinu, ko je išao za Rusiju preko Ukrajine, kod Fozija, posle Kijeva. Ja sam tu stao i vidim, ja izlazim napolje, isečena guma, nema ništa, ja sam znači naletio i sjebo je dobro. I šta ću, izvadio sam ja i dizalicu i ključ i poluge, sve i da probam da odvrnem taj točak. I probavao sam ja i probao, nema šanse, ja nisam imao ruski ključ kod sebe. I probavao sam je da ništa, vidim da ja to ne mogu, zovnem firmu. Ali to je već kasno i oni kažu, ide neki kolega kao prema tebi, isto iz Smiljanića, tad sam počeo raditi u Smiljaniću. I ja šta ću, ajde reko, čekam da dođe taj kolega pa ćemo nešto napraviti, da vidimo šta ćemo. Međutim, njega nema, u jednom momentu staje policija. Staje policija tu pored i kaže mi, pita me, znaš kao što. U fazonu da li sam normalan šta radim tu, ja im pokazujem da mi je pukla guma i on mi kaže ok, kao nije problem, možeš da ostaneš tu, kao ali požuri, kao nije ti bezbedno ovdje da budeš, već pada mrak i sve, a tad je bilo uopšte poznato da kod tog Fozija kradu, otvaraju kabine, uzimaju dokumenta, pare, telefone, sve. I ništa, šta ću ja, vidim ja da ne mogu ništa i ja mislim da sam na Facebooku u nekoj grupi pitao ima li ko da ide iz Kijeva prema Rusiji, treba mi ruski ključ ili bilo kakva pomoć. I tad se javi kolega jedan, on je tad radio za neku beogradsku firmu, i Šapca je kolega. I pita ovo gde si, da mu pošaljem lokaciju, on pošaljem mjesto gde sam. I on kaže, eto kaže, mene tu sam za pola sata. Ja u međuvremenu skontam da tu blizu, pored, ima neka vulkanizerska radnja, ja odem tamo, pokušavam nešto se objasniti s njima, jer loš je taj ruski jezik totalno, ne znam ja par reči svega.
I on meni objašnjava, ok, mogu oni da srede gumu, ali ne smiju da dođu na kružni tok, kao nije dozvoljeno, pisat će im policija kazna. Ništa, ajde vratim se ja do kamiona i u jednom momentu dolazi kolega, i pokušavamo mi još on, tad sam ja, kad sam tek počeo da vozim, ja sam prvi 2 mjeseca smršao 20 kg. Još onako je ima preko 100 kila i probamo na polugu i on donese neki poluga, ma ne možemo mi da priđemo, da odvrnemo taj točak. I šta ću, ja se njemu zahvalim, jer čovjek nije imao obavezu uopšte da svrati, on čak nije nišao tim putem, nego je samo zbog mene došao tu. On se, ja mislim, vraća iz Rusije. I šta ću, ja odem polako tamo, po onom snegu, nekako pređem do vulkanizerske radnje i oni mi to sve završe, nije to čak ni skupo koštalo. Maltene se više isplati da odeš tamo, da ti oni to sve završe, nego da se ti maltretiraš, da se mučiš tu. Na istoj turi druga situacija. Ja sam tad vozio tetrapak iz Gornjeg Milanovca za Lebedijan u Rusiji. Ajde, sve sam ja to završio, došao sam ja u Rusiju, gore završio carinu, završio istovar i sad smo na nekom parkingu tu gde sam bio na carini. Tu je otvoren neki parking, može tu da se bude i ja tu čekam da mi jave gde ću ići za utovar. A to je tipa, ja mislim da je to četvrtak ili petak. Ja stajem, nemam utovar i čekam ponedeljak da mi jave. I čoveče, ne znam više, ne mogu da setim da li drugi, treći dan, ja sam palio kamion, bukvalno ujutru i uveče na po sat i nešto da mi radi, da me ne bi izdali akumulator, jer minus 35 je konstantna temperatura. I jedno jutro ja sam prespao, nisam još što čuo alarm i umjesto da u 5 ustanem, kako sam obično ustajao, samo da upalim kamion, ja ustanem u 7 sati. Ja skočim na ključ, ajde popališe se sve lampice, ja da okrenem ništa. Mrtav, nema ništa. Znači, ljudi, verujte mi, bukvalno onog momenta kad sam ja skontao da su mrtvi akumulatori. Meni se čini da je kabina istog momenta postala za 20 stepeni hladnija. I šta ću ja, ne vredim, minus 35 je napolju, obučem se i odem do jednog kolege, tu vidim sedi u kamionu, priđem mu i pokušavam nekako na nekom čudnom ruskom da mu objasnim da mi trebaju kablovi ili da dođe da pokuša da prespoji da upalimo. Međutim, ja sam tad skontao kao nema kablove, ono i ništa. I sva sreća, uspeo nekako da se sporazumem s jednim kolegom iz Rostova. Objasnim mu šta je problem i on meni kaže, imam ja neke kablove, kaže da probamo sa njima da prespojimo, da upalimo. Ništa, on je došao, stao pored, spojimo mi to, spojimo da upalimo i ne može, to su neki tanki kablovi, oni počeše, izgoreše kablovi, bukvalno odmah. Ništa, ode on, izađe čovjek iz svog kamiona, ode po parkingu i ode baš kod tog kolege što ja nisam uspio sa njim da se porazumem šta mi treba i ode kod njega i uze kablove. I meni ovaj kolega posle kaže, izvinjava se, kaže, ja sam mislio da ti meni hoćeš da prodaš akumulatore, nisam znao da ti trebaju kablovi da si ostao bez struje. I ništa, ajde, mi smo stavili te njegove kablove i on mene čovjek u kabinu kaže, ajde kod mene, mi ćemo da ih spojimo, nek se oni malo dopune i onda ćemo da probamo da upalimo. I kaže on meni, koliko sad mi možemo da sporazumemo. Kao, verovatno se smrzao, pitao ćeš kafu, čaj, šta ćeš, znači u kabini toplo, sve super, skuo mi je čovjek kafu i popili smo kafu zajedno i da probamo da upalimo
opet kablovi izgoreše. To su neki tanki kablovi, nisu ni za šta. I ništa, on otišao, ja mislim, otišao je tamo do portira, nađe broj taksija i taksi nas vozi u radionicu neku u gradu, u neki servis. I dođe smo mi u servis, u stvari ne u servis, prvo smo da vidimo da kupimo kablove, međutim nigde ne možemo da nađemo kablove. Imaju mali kablovi za auto, ali to meni ne znači mnogo na kamionu, izgoreće opet. I posle toga odemo u servis i sad on objašnjava čoveku da ne mogu da upalim, da ovo, da ono. I on meni, i taj čovjek u stvari nama kaže, ne mogu sad, kaže već imam, kaže, kamion koji je zaledio vazduh i nije mi izvodljivo sad da idem to da radim. I mi mu vičemo, nije zaledio vazduh, nego je samo problem što su ispražnjene baterije i samo treba da me prespoji da upalim. Aha, kaže, ništa. Kaže on meni, sačekat ćeš 10-15 minuta, samo dok on završi nešto radi po radionici i onda idem. Ovaj kolega, kaže, on može uzeti taksi i može ići svojim putem. I ništa, ide ja tom kolegi, šta, kako, i on meni kaže, samo da kaže, treba da kupimo kablove ovom čoveku, što smo uzeli od njega, koji su izgoreli. Eto, kaže, znaš, kaže da su moji kablovi, ja ti ne bi tražio ništa, ali kao, eto, čovjek nam je dao kablove bez reči, kaže, glupo je da mu ne vratimo kablove. Ja kupim ja kablove, nisu ti kablovi ni koštali nekog preteranog novca. I samo da ja prođem ovaj kružni tok. I ja kažem, dobro druže, a znaš, a tebi kablovi, ne kao, ti si daleko od kuće, čuvaj pare, treba će ti, kao ja sam tu iz Rusije, kaže, za mene nije problem. Jedva je nekako ubedim te mu dam pare i za taksi. Nije čovjek teo čak da uzme pare ni za taksi, što me vodao po gradu, što smo tražili kablove. I dobro, ajde, posle sam ja ostao s ovim, dođu smo mi do kamiona, on je poneo onaj starter, upalio kamion bez muke, znam da je taj radio ceo dan i celu noć posle toga. Tako da eto ima dobrih ljudi, treba međusobno da se ispomažemo jer velika je nevolja. Sljedeća situacija o kojoj hoću da pričam je, ja sam došao u Slovačku, u Bansku Bistricu. Treba da utovaram neke kablove, a meni je adresa, to je kao neka kuća, naseljeno je mjesto. Ja sam došao pred tu ulicu i ne smijem da idem tamo dalje. Ja sam stao s kamionom i ne smijem da idem dalje. Jer vidim tamo sve juže i juže, kuće su, nema se kako krenuti. Možda ima, ali ja ne znam, prvi put sam tu. Ja pitam jednog čoveka, on ništa iskuliram. Verovatno me nije iskulirao zato što je loš čovek, nego jednostavno nisam mogli da sporazumemo. Ja drugom čoveku, onu adresu i sve, i on kaže, mislim, ajde, koliko ja njega mogu da razumem, ali eto, to je neka moja interpretacija šta je hteo da kaže. Kao sad ćemo, kaže, da pogledamo tu okolo, mora da ima neka firma, kao adresa je ovde, u ovoj ulici. Ja sam krenuo prema on meni viče da stanem i da sednem sa njim u auto. I mi smo išli levo, desno, i on meni kaže, nema ovde, kaže, na ovom broju što ti imaš adresu je neka kuća. I vratimo se i ne znam da li on je izvao nekoga i kaže, ja mislim, kaže da znam gde je. A ta firma ima neko skladište bukvalno iza hotela. Znači, zamislite hotel tipa 3 zvezdice i prođeš pored hotela i iza hotela je skladište. Znači, katastrofa. I tom čoveku ja i da mu dam 20-30 evra, neko, ajde, čovek me vozio okolo, tražili smo zajedno. Sve to traje nekih 10-15 minuta dok smo mi to našli. Ma neće čovjek ni da čuje, znaš, kao, nisam ti pomogao zbog para, nego zato što si u nevolji. Da, rekao, brate, hvala ti, šta ti kažem.
Sljedeća situacija nam je situacija u Mađarskoj. Vozimo se, mladi kolega i ja, u dvojku, on je na obuci i hoćemo da stanemo u Mađarskoj na jedinici na parkingu Arabona. Samo da zamenimo kartice i da peglamo dalje. Međutim, parking je poprilično pun i ja kažem njemu da stane odmah pored asfalta. Međutim, mislim ja sam više kriv nego on tu. Jer on nema iskustva, tek je počeo. Ne mogu njega da krivim, iako sam bio ljut na njega, ja mu se izvinjavam, ali posle sam shvatio da sam ja kriv, da nije kriv on. I on čovjek stane u neko blato, mi smo zamenili kartice, ali ni da makne, nema ništa. On, kako smo stali, on je potonuo, kamion je potonuo sa pogonskim točkovima i nema mrdanja. I sve smo mi pokušali, i na cimanje, i ja imao sam neku drvenu tablu koju sam koristio kao sto, i to sam poturio, ma neće, kamion nema šanse da mrdne, znači ono je katastrofa. I prilazi jedan Rumun i on pokušava tu da pomogne, gleda šta, kako, međutim ne vredi ništa. Dolazi drugi Rumun, samo je pogledao i viče, kaže, ne mrdaj, znači ne radi ništa, sad ću ja doći. I ovdje čovjek vraća se sa lancima. Ja sam podbacivao tad lanac po točkove, međutim ne vredi ništa. I on dođe, čovjek donese lance, ja mislim da su bili oni sa kramponima. I uspjeli smo nekako da izvučemo kamion. A ljudi pored iz Srbije su gledali i nisu htjeli da priđu. A braća Rumuni su pomogli bez pitanja šta i kako. Još su oni uprljali s nama i sve. Nisu morali, ali eto, pomogli su. Sljedeća situacija, ajde nije to bilo toliko strašno po mene, ali vozio sam tad MP2 Mercedesa, imao sam problem sa strujom negde napred u prednjem faru. Ne mogu se sjetim koji je. I fazon je što ja nisam imao alata da bih špolja otvorio far. Trebaju imbusi, ja nisam imao imbuse. Ja sam stao gore u Poljskoj, istovario sam čaše negde oko Varšave i stojim i dođe kolega iz Kruševca, Dušan. Ja se podvukao dole, podigao kamion napred na jastucima i menjam, pokušavam da zamenim sjel. Sad sve to tu usko, nezgodno. I on pita, kaže, brate, što je ne otvoriš odavde? Pa neko otvorio bi ja, ali nemam kako. Nemam, treba mi imbus. Ama kaže, sačka, imam ja imbus. Eto, to mi je pomoglo. Viđali smo se posle par puta na tim turama dok sam radio Poljsku. Stvarno ekstra lik. Ne mogu reći jedne da kažem. E sad, da ne ispadne da su samo meni pomagali, imam par situacija kad sam ja pomogao kolegama. Ajde, jedna od tih situacija je, nailazim na Rajci, gore prolazim granicu i vidim stoji čovjek, firma Kid Trans, oprostit će mi čovjek kako ovo bude gledao, ne mogu da setim imena. Čuli smo se posle telefonom, ali nismo odavno. I on je platio kaznu, nisu mu bile dobre gume na pratećoj osovini na tandemu i sad on treba da iskine. Međutim, to je toliko zapeklo. Nijedan onaj brezon ne može da se odvije zato što da li kad je to zadnji put skidano, šta, kako. Mi smo bukvalno više od polovine odvrtali do kraja sa ruskim ključem, a to ide jako sporo. Ja sam tu sa njim ostao možda dva i nešto sata. I nije to fazon je što ja tad žurim da dođem do Beograda, da ostavim kamion, idem kući. Neki je praznik bio i bila je zabrana posle toga u Mađarskoj. Samo mi je da prođem Mađarsku, da uđem u Srbiju.
Međutim, ja sam ostao što vidim, čovjek je u nevolji i on treba da ide kući i on treba sve da stigne, da završi. Ja sam pomogao koliko sam mogao. I zanimljiva stvar da većina naših vozača iz Srbije tad nije stala. Stalo je par ljudi da nam pomogne. Znam da je stao jedan Turčin, on je donio neku ogromnu šipku. Brate, kao da to ide. Međutim, jako teško, sve to zapeklo, jedva smo mi to poskidali. I čak nismo ni završili, ostalo mu još malo samo da dotegne te točkove i on meni kaže, Zemo, popijemo kafu i ti bježi. Ama rekao, da pijemo kafu? Ma, kaže, ti si mi pomogao, popijemo kafu. I popili smo kafu i dao mi neke pudinge, on je to negde u Nemačkoj valjda uzeo. Ne kažem da sam ja to tražio, ali eto čovjek i zahvalnosti neke, kao što bi ja dao tako nešto. Najnormalnija stvar. I druga situacija gdje sam ja stao da pomognem čovjeku, vraćam se s autom iz Beograda, završio turu i između Valjeva i Pričevića vidim stoji čovjek sa leve strane, vidim skida točak. I vidim stariji je to čovjek iz Bosne i je rekao, ajde da stanem, da pomognem čovjeku, sva sreća imao sam neke rukavice u gepeku, i izađem i sa njim i polako. Ono sva sreća, jeste to stara prikolca, staro je to sve, njemu je negde guma ispustila. Nekako smo mi to uspeli. I što je jako zanimljiva stvar, dolazi tad čovjek koji živi tu negde pored. I da li nam je doneo nam je nekog voća, ne mogu da setim, u korpi. I viče, kaže, ja sam nekad bio vozač, kao lepo je tako što se pomažete na putu, kao baš mi je drago vidjeti takve stvari. Eto ljudi, to su situacije koje ću zauvek pamtiti. Danas sam ja u problemu, a sutra pomažem nekome. I sve tako u krug. Ukoliko si ti imao slične situacije, piši dole u komentarima, možda te priče budu nekome vetar u leđa. Ako se sviđa sadržaj kanala, zaprati, lajkuj, komentariši i naravno vidimo se u sljedećem klipu.